Serija postoji da bi se uvredilo što više ljudi i da bi se vi smijali. Zato se smejte, pičkava materina. Ja, znaš što mi se dogodilo juče? A šta? Napao me zmaj. Ne seri, keve mi. Znaš kako se to dogodilo? Bu! Sram te bilo, tako prepadaš devojke. Ko si ti uopšte? Ja sam zmaj. Jao, zmaju, pomoć. Ti se malo, pa da će ljudi pomisle od tolike buke. Kakav si ti to zmaj kad se plašiš ljudi? Kad je da nisam zmaj, a? Pa ne bih baš rekla. Ja, zle sreće, da li će doći neki junak da nas spase sve? Jebote, kolika rupa dole, pardon. Ajde idemo, šta si stao? Jesi opet jeo gandžu? Šta sam ti rekao za to? Gandža nije za žvakanje, gandža je za pušenje, a to nije za konje. Jednog dana ćeš da umreš zbog toga, jel me razumeš? Jel hoćeš da umreš? Nosi se, ići ću peške, ali da znaš da si me razočarao. Dostao sam da vas ubijem. Jao, ne, gdje je to junak da nas spase? Nema tog heroja ko će vas spasti. A što si takav? Eto, takav sam. Baš si bezobrazan. Nego kad si ti promenila frizuru? Što, jer ti se sviđa? Pa nije loša, ali sad moram da vas ubijem. I dalje planiram da vas ubijem. Neću nikog podstedeti. Gdje je be ovaj mentalac? Ne mogu sve da oduzavam, bre, on nije normalan. Došao sam da vas jebem. Pardon, juče sam glumeo u porniću koji ima veoma sličan scenario kao ova epizoda. Pa zato sam malo pomešao tekstove. Nego je onaj derpe sa lošom frizurom zmaj. Jel ti to nešto kada za moju frizuru, a? Ma ne, mentolčino jedna. Vidi kakav si, ko da te majka iz balege izvadila pre pička ti materin. Dosta mi je više vas jeftinih glumaca, nemate pojma glumite, znači bolje mi je duplo više platim i uradim stvar. Svaku epizodu mi uništavate, bre. Šta ste zinuli koji kurac, ajde bežite odavno, neću vas vidim, bre. A vi, šta ste vi koji kurac zinuli? Završavaj, bre, ovu epizodu. Ne može, priči bliže, ne može izdržat više. Ime poput kiše, naše vrijeme sada stiže, atmosfera se diže, dok vi ostajete niže.